mi smo, mogu da kažem, već tradicionalno prisustvujemo dodjeli ugovora vezano za javne radove. To je jedan dobar instrument, ne samo za kratkotrajno zapošljavanje ljudi koji su teže zapošljivi, nego i za rešavanje mnogih problema u mesnim zajednicama. Ja se zahvaljujem i predstavnicima mesnih zajednica i preduzetnicima koji zajedno sa njima sarađuju što se prijavljuju na ove javne radove, jer zaista često ili ne vidimo neki problem ili ne možemo da stignemo da rešimo neki problem preko institucije javnih preduzeća koje imamo u našem, da tako kažem, portfoliju ili vlasništvu ili kontroli, pa je svakako dobro da se veći broj ljudi uključi u rešavanje infrastrukturalnih problema na teritoriji gde živi. I to se radi u mnogim selima, u mnogim mesnim zajednicama, gradskim i tako dalje i tako dalje. Pored toga, ja ću da kažem samo neku malu rekapitulaciju šta sve radimo što se tiče podrške zapošljavanju preko naše Kancelarije za lokalno ekonomski razvoj i u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Dakle, osim javnih radova, danas će biti uručeno 17 ugovora, bi angažovano 43 lica, potpisat ćemo i ugovor o zajedničkoj realizaciji programa samozapošljavanja. U planu su 33 subvencije, 300.000 dinara je po jednoj subvenciji, po preduzetniku ili vezano za druge projekte samozapošljavanja. Pored toga bit će realizovano i program stručne prakse, gde će biti angažovano 18 lica, i obuke na radnom mestu gde će biti angažovano 16 lica. Dakle, ukupan budžet za sve mere zapošljavanja u toku ove godine iznosi 24,9 miliona dinara i ukupan broj lica koji će koristiti ove mere je 110. A ako imamo neku vrstu rekapitulacije, a počeli smo ovo da radimo unazad koliko od 2015. godine, ukupno do sada smo za ove namene izdvojili zajedno sa Republikom 184 miliona dinara i 1141 lice ili preduzetnik ili korisnika subvencije je bilo u ovom periodu. Dakle, ovo jeste mera koja doprinosi poboljšanju samozapošljavanja, ali konkretno i kada su javni radovi u pitanju rešavanja nekih problema na teritorijima mesta zajednice i zato je zajednički uspeh svih nas i lokalne samouprave i Nacionalne službe zapošljavanja i vas koji ste nosioci javnih radova.